Nema svinja, ne. E, samo konja i četiri štale i možda krav. Dobro, dodat ćemo i štale za... Krenuo novi live, nije? Je, čekaj, trebalo bi da... Filip. Da, brate, 822 glave, to je za njega. Svi ovi što vuku 3 glave, to je preterivanje, brate. Iskreno. Na čega? Da, brate. Na čega 3 glave? A 3 glave sa Rusom 82. Nemaš, 2. A nemaš šanse, brate. To nije oran. Moj otac 63-20 vuče, 105 konja i da se raspadne 3 brazi. Vuče on, nosi, nema, ali nije mu... Evo, Ćale prekino pre sat vremena, nima gorivo, razumijem, znači više troši. Da. Ha, da. Da, evo kaže Ćale, mislim, i ja sam to proveo, ali evo, i Ćale, što se kaže, stari power i, znači, može 3 glave, ali ugor, samo ugor. Pa, plitko, da. Pa da, bre, ne može da duboko, ne može da ore, nema šanse. Plitko može 47-55 od 200 konja, 7 braze plitkih vuče, može i više, bre. To ti kažem, ja sa 105-icom vučem 3 glave duboko, 3, sa 105-icom. Kaka 82-ka, nema šanse. 82-ka je dobar traktor, ali nije za 3 glave. To je pazno. To je sranje, to nije oranje. Filipe, 12.21.3, znači uzimaj, ne razmišljaj, brate. To 36 konja, mašina, neće se pokajati, veruj mi. Gdje si Nina? To je izdanica došlo. Evo, nosi terapiju. Nosi mi terapiju. Ti pola nismo uzalo. Pa dobro. Prećemo poratnik. Može, brate, da ugori, može, da. Ti brazde o kretač, tretar. Evo nam Jovice. Evo ga Bake. Gde si Bake, prijatelju? Bake, Cirigliano. Viktor, rođa. Nisam rođu uspeo, ne znam koji si mi postao mod uopšte.
Filipe. A gde je Nedžad Salković otišao? E, ovaj, rekao je da ga pokaš slobodno. Doće. Šta sam teo? Da. Filipe. 12-21 i... Četiri glave plus i ne se kreje se. Sto tri šestica, četiri glave vuče, ne osjeti. Znam ja, Rođo, našli smo ga, znam koji je. Da. Ekstra kombinacija. Naravno, ne neki ogroman plug, znači... Ali može, četiri glave vuče sigurno, provereno. Ne znam, ovo je ne vredi. Sve neozbiljni ljudi ovde. Nemaš ti pojma, druže. Nije Nina propala. Nije. Promenit ćemo mi ovu farmu, zvaće se Nina Trade Agrar GmbH. Zvaće mi to odmah, vrati. Pun gas, 92-ka može tri glave. 92-ka može. Evo ga. Nina Trade GmbH, dobrodošli na Nina Trade farmu. Evo Rođu, mlatim tu orem malo sa Moro Raptorom, probavamo ga. Dobro se pokazao, ali ima mnogo da se ore. Joco, brate, hvala za plug. Ubija koliko je dobar. Ali ima koji tebi nije dobar. Pa, brate. Plug. Ovaj plug je ekstra. Brate. Lako kad si bagi. Jebali smo ježa s ovom mapom. Lagano, ja ne žurim nigde, ja sam na odmoru. A u jedan idem kod manijaka. Kad bre? Večeras. Lud. O? Onda nemam kola, ali nemam vezu. Pa idi peške. Da. Da, ali ovo, namestio sam ga ja sad Rođu da bude to, znaš. I uhodao sam GPS i sad vidiš u brazi je traktor, vidiš. Tako je, Domagoj, tako je. Pozdrav, Lazare. Brate, veruj mi, ja da ga imam kući, koristio bi ga umjesto auta. Kao Mare, na primjer. 61-95. Jel' tako, Mare? Šta? Kupiš 61-95, ideš po leba za svima. Da.
boga mi, imaju muke s ovim plugom. A Fenta. Jao! Jao! Zašto si me napustio, alo, kakav je to način? A, pa John bio kod Johnny. A ne moš tako, prijatelj. Evo me sad, Mimoš, samo za tebe. Ali budi nežan. Koliko bi trebalo sa 539? Trebalo bi ti, brate... Gde ti je ovo, daj da je dodam. E, ne znam se mi za ovom šalu kad smo mi igrali one najveće mape moguće kad smo meni dali jednu brazu i 539. Samo ja znam te muke. Bila taka zvarna. Vrat se. Da, Bojene, ali Rakovica 120, bret. Ao, ne, ne, ja se smeo, brate, od onih streamova, stari, juhu. Koji, bre, ja nemam pojma više ni koji, ni stres. Pa, brate, i 17-ka, i 15-ka. A, ma to je show bio, bre. Ja sad dospeo da igram, smaret. A nema, sad više ni on kao pred, pre, on mora da jebe svakog u dupe, sad nešto popustio. Kad si ti napustio državu Srbiju, ja više nemam volje ni za čim. Ne, sad je ladovina, brate, sad je ladovina. Da, možete vi malo njega da jebate. Pa jebi ga, jebemo se zajedno, šta da ti kažeš. Pa, nalazimo se, da, da, da. I pričaj mi o tvom, ovaj... iskustvu, to ti meni ispričaj, to mene interesuje. Kom iskustvu, ne znam o čemu pričaj, druže. Šta si bio, gde si, kako si odabrao? A pola života već potrošio. 25, 6 godina imaš Nevin bio, Nevin Viličković. A gde je 25 baš u pričku, da, da. 21. Nisam ovaj ovaj. Otišao. Povećava, brate. Otišao malo ta slača i to je to, šta da se radi. Znači, i šta, došao tamo i rekao, sestro, ja hoću da jebem. Tako je, za sve pare. Koliko si dao? 13 evra. Pa nisam, vratim, pa ne znam... 17, ko? Misliš, mislim, koji put? Koliko je puta bilo, bok ti je. A iskreno, prvi put sam plaćao samo 15 minuta. Drugi put više i treći put više i čepe, sto, da. Dobro, pitaće pa Sanju, brate. E, pazi, iskreno ti kažem, znači kad si otišao tamo, kao da one što si do sad video na TV-u, brate, na Brazilsu, takvi su uživati. I kakvi stvari betine, ja vem ti sam. Samo da ih pogledaš, brate, on gotove. A da, nameta. A to je tako, to je napravljeno tako, osmišljeno, razumiješ. Taktika, sad ono što on... Gde si koks? Tarifa od sad vremena, kad to niko ne može da plati. Pozdrav, druži, za tebe. Ne može da plati ili ne može da izdrži, vrati? Pa ne može jedno ni drugo. Najčešće se koristi ono pola sata. I što ne? Eh. Jel to tebi kapalo ulje ovamo na ovom... Jeste kapalo, nego šta je, krš? Ili je to sa Fenda iskapalo iz menjača, već? Nije, to iz Fenda iskapalo, sigurno. Može samo iz tog tvojeg klasa ili iz Fenda. Već su ruce... Odmah se zapali, vrate, odmah. Da, da, izgori, vrate. Da kaže, treće su lucije, nema, vrate. Treća moja, pa spava Sanja sad, nema je. Pokazat ću ja live stream, ne boj se ništa. A, ma nema na webno gledat to. Dobro, ja ću reći koju minutažu da obrati pravi. E, to je drugo onda. E, to je već... Zabotaža. Zabotaža.
Da, ovdje je dobro urađeni teren. Teren je realan, da. Da. Aj sad. Pitat ćemo mi Sanju za test. Aj sad poleti Batman. A dobro, vidim se što je kućni čovjek. Ja nju uvijek zovem najmanj druga. Da, da. A znaš ti, brate, možda, mislim, znate li onaj klip gdje se mlada kao pozdravlja sa kumu, onako preuzima na kume, brate, znate li? Ne znam. Nemoj da zezaš, čovječe. Onaj klip gdje kao mlada pozdravlja kuma i ono uzme i onako da mu ruku, brate, ko bratu ga pozdravlja. Nemoj da me zezate da ne znate to. Ne znam, ne znam. Aaaa, brate, šta si propustili? Nek sad ću vam šta je. Sad ću vam pošaljem taj klip, ako mogu da ga nađem. Ne. Kako kako sam. Marko Mare, jel ti to opet puštaš magiju neku? Ne, ovo je Borko. Borko. A, Borko. Ovako, evo vam klip ovdje. I sad samo zamislite mene i Sanju kako mi se tako pozdravljamo, te ubanu ili ovako kad se igrim, onda se, znaš, poljubimo se normalno, zamislite kako nas ljudi gledaju. Samo pogledajte klip. Jebo je bro. Si vidio? E tako se ona ja pozdravljamo kad se vidimo. Eko gde si ženo, kume brate dođu. Vlada nežna, brate, kao Belarus je. Iri, ali ima drive control za ovo, ne? Ima, viš da ga koristimo. Drive control za 19-ku? Aha. Da, da. Ja skinu neke John Deereće, mnogo su onako in-game milina dok voziš, onako treskaju se sir. Kabina ubija. Čekaj Mare, je li ovaj Neni pristalica John Deere? Ja sam, ja se ne mešam u vašu debatu, ja sam Auslander. Ne, mislim, jel si pristalica John Deere? Pa, šta treba da kažem sad, koji je pravi odgovor? Da kažeš ne! A, to je treba da kažem. Pošto sam ja ovdje u manjini. Dobro, dobro. Zvaću ja Sanju, prijatelj, ne bojš ti ništa. Nisam ništa rekao. Ja sam ovdje u manjini, brate. Pa ja se kao cigan osjećam tako, ali... Gdje si ženo? Evo je! Evo je! Šta si smer? Dobro ženo, čija ženo? Ženo moja. A tvoja žena? Da, da.
Ja rekao, moja ide u pičku, prepada me. Meni se prepada. Moja. Da se gore tvoja, dobro. E, mogu li ga malo sa Patrikom, ovo će da me pustiš te maki, a? Hoću, prijatno. Ili ćeš da ga dovedem malo kod vas? Hoću igre, pa dođi. Ajde, samo malo da... Da pričaš kao sa njim. E, Marko, Marko. Jel ti to sad kamera pluta, jeste, jeste? Da. Veš kako dobro. Da, fokusira na... Metar ide 15 km, ovo ide 10. Mogu otići odspavati jednog dođu na kraj, jebi. Ja ne znam o čemu pričaš ti. Ne znam, meni je ovo okej. Okay. Ja ne žurim nigde što, povraćamo za 7 dana. Kak ima već. Da. Kada mi napamete svoj dana. Zašto? Zašto ti ne da ne pada na pamet? Pa zato što je monoton. Prijatelje, moram poradit vam posao. Nema, nema. Posao mora se uradit, prijatelje. Jesi gledao je koliko je mapa? Čega? 1300 hektara, da. Tako, 1370-18 hektara. Nismo, my friend, this is your last texture. You see? Moju ljubav i poštenje, ničim
You sent me this yesterday. It's good. It's really cool. I love it. Pa uklapamo se ti ja. Šta pričaš ti, Milošević? Kako, brate? Gledaj, evo ti pogledaj. Otvorio brazdu u milimetar. Tačno kako treba. Pa sad dobro. Klopio sam bradu. Da ti sad došao tu gde sam ja završio. Ha. To dobro. Onda smo naštalovali kako treba. Zašto crna postala si? Ne, mapa je bolesna, brat. Real life. Bad. Za noć je to srušila si. Ekstra je. Jest. Aj, aj, Bojane, laku noć, čao. Laku noć, Bojane. Evo ćemo mi ove plugove na 12, brate. Čuvaj se, čuvaj se. 15 je već mnogo, znaš. Ligorije, šta misliš? Da li treba ili ne treba? Onako, tvoje mišljenje, odokativno, jel treba ili ne treba? Ovo prešli smo pola, šta? Pa jasno. Da, brate, ispanjim. Šta ćemo s ovom velikom, brate? Ivo, moćemo u nju na zimu. Pa može.
Ništa ne. Kako ćete? Izjasni se, prijatelj. Njemu se ne ore, brat. Ne mora dore, koga tera dore? Da mi ja kređu bacat. Dobro, ide bacaj šta. Niko tebe, prijatelj, ne tera doreš. A da bi valjalo, ali... Odo ovaj, samo malo jesti. A, ti ćuti, jel? Ostaj ja sam, brat. Ne, ostaješ. E, jel, mogu ja da uđem kod tebe? Možeš. Kako si rekao? Shift i... Y. I... Čekaj. Mora da može da uđeš, ovo je DLC. Ne može. Kako jebote, DLC sam. Ne može, brate. Platinum, vidiš. Evo ti, Shift, Y, Z, X, ništa, brate. Ne vezi, vozi. Ne može, ne može. Ne vezi, vozi. Aj, eto me brzo. Menjali, ovo su druge teksture. Sve su teksture promenjene, i pšenica, i ječam, i suncokret, i soja, i kukuruz, i zemlja, i sve, i oranje, sve. Trava, sve sam menjao. Bogovine sastavljaju. Opa! Ja ne znam stvarno glumac skini pa probaj, nisam došao dotle da... Mislim da su bile neke malo drugačije od običnih, ali nisam siguran. Ali ove su baš ono... Devojke volim, volim kad se maze, ja sam ljubavnik na duge staze.
si pored mene, kad si pored mene. Djevojke volim, volim kad se maze, ja sam ljubavnik na duge staze. Djevojke volim, volim kad se maze, ja sam ljubavnik na duge staze. Devojke volim, volim kad se maze, ja sam ljubavnik na duge staze. Devojke volim, volim kad se maze, ja sam ljubavnik na duge staze. Agrar tehnik. Ludilo me neko u propast pone. Agrar tehnik. Jeste, nismo, ali ovo su nove teksture koje mi je poslao jučer. Ne znam da li ih je podelio, možda i jesu. Za tvoju sreću molit ću se svaki dan i sve dok živim bit ću ti zahvala. Sva su moja jutra bila sumorna, duša mi više nije umorna, jer ti mnogo mi nešto preklopio, šta je ovo? U vidu anđela i moju dušu digla iz pepela. Ruku spasa meni si pružila, tvoj sam dužnik, čime da platim što si zaslužila. Za tvoju sreću molit ću se svaki dan i sve dok živim bit ću ti zahvala. Ruku spasa kao bajci meni si pružila, tvoj sam dužnik, čime da platim. Podelit ću sigurno tu teksturu. Za tvoju sreću molit ću se svaki dan i sve dok živim bit ću ti zahvala. Za tvoju sreću molit ću se svaki dan i sve dok živim.
Ja, prijatelj. Trojica nas. Kad su žene u pitanju, ja ne umem da se branim. Kad su žene u pitanju, ja ne umem da se branim. Oprosti još ovog puta, pređi preko tih sitnica. To ne. I zato da mi podelimo ovu njivu, a? Bude lakše se radi, brate. Jedinicu. Vidim kako bi mogu to. Pa ovo ti od ovog ćoška, viš da je ova sredina ovde. Levo od jedinice. U desno i u gore. Dobiješ tri table. Šta ja znam? Duša puna, kad su žene u pitanju, tu sam tana kao struna. Kad su žene u pitanju, lakše da se pore, lakše sve. Išti nešto, a onda tu varijant. Evo, za mog prijatelja. Kako hoćeš, Ištvane, hoćeš da podrivače ubacim, da radiš sa podrivačem? Na šta bi mogli da ubacimo ti, Ištvane? One, kulti plov, one od 8 metara, vat. Žuti one. Gdje to? Kako ne znaš? Što je bio u DLC u prošle godine? Ona je od 15 eura. Ovaj, vidiš. Poslat ću ti na face. Čuj sad ovo. Nek ti život sudi. Pa možda da kačimo to za neki malo jači traktor ili tere. Privat bio dosta. Ovaj, a? Pa nešto. Pa, znaš šta, ja ću da uzem ovaj da pojačam samo na 12, da vi radite s podrivačem, ja ću sa ovaj, tim, eto, može tako. A, da. Meni ovo odgovara, znaš.
Nek ti život zvuči. Dobar je ovaj šest brazdi, odličan plovat. Ja da on ni dobar, nego je prevelike njive su za taj puk. Kad malo se mučimo, ko Isus je. Ova njiva je jedna od manjih, brate. Da se vrati ti uzmi. Sve i podrivaš se, moj samo vratiš moje. Da ću ga u šop. Aj, šta si ga u šop prodavati? Da nam mora ići ko podriva si stoni. Pa je. Dobro, to jest. Ovdje si jebo travo. E, to sam ja, verovatno. Plako. Kutka malo pije. Ne mogu jednu ljubav, jednu ljubav da sakrije. Ajmo sad. Evo je, izdajnica broj 2. 3. Gdje si mladi mutane? Nije gotovo nikada, možda i jeste. Čuj sad. Joj, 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 Ivanka nam kola vodi. Joj, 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 rodi draga čerku, rodi lepoticu, posle našeg sina tvoju naslednicu. Rodi draga čerku, rodi lepoticu, posle našeg sina tvoju naslednicu. Da, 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 da
mamica svilenica, joj, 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 joj. Rodit će se devojčica, joj, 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 joj. Rodi draga čerku, rodi lepoticu, posle našeg sina tvoju naslednicu. Rodi draga čerku, rodi lepoticu, posle našeg sina tvoju. Sad, čuj sad ovo. Šta mi beše da je ljubim? Šta mi beše da je ljubim? Da je ljubim i najviše se isplati G25. Najfinije, a isti kurac koji sve. Ne bi tužna bila pesma ova. Ni čoveč to plače ispod kestenova. Prošoviću. Kaže. Šta ćemo s ovom jedinicom? Hoćemo da je delimo ili da ostavimo u komadu? Jedan trebao se zvjeti manju njivu. Brate, ta je bila kupljena. Nisam mogu, šta sam mogu uraditi? Ja siromak, idete za sela. Ja bi to podelio ako vi meni verujete. Ona gradska, to ću znat kako bi podelio. Sreli smo se u velikom gradu. Za život mi probudila nadu. Ovde? Jo, sreli smo se u velikom gradu. A na koliko? Na dve? Na tri. Na život mi probudila nadu. Na tri. Ovo levu stranu, vidiš gde stojim ja? Da. Odatle? Znači gledaj sad u mapu, dobro, vidi ovako. Aha, prema gore, dobro. Ovako. I ovako. Dobro. A, konto. Tako kad presječeš dobiješ gornji deo, donji deo i ova ti je odvojena vam. Znam, znam, okej. Ne znam, mislim da je to najrealnije. Ako se slažete sa mnom, jer ja ne vidim drugi način, ovo je stvarno veliki njiva. Od ove, od ovoga... To da bude, da, da. Od ovog i prema vam. Vena stuge, da. Isto ne, se slažeš i se ne slažeš. I opet ćeš dobiti nepravilno njevo. Pa znam, ali ne možeš dobiti pravilno njevo. Da, nema šansi. Da ti moramo brati. I ovde da je podeliš, da napravimo tri. Tri. Pa može, ajde. Jedino realno, ja ne vidim drugo. Pa može, crtaj, aj travu crtaj. Ili put, šta već. Tužna bila pesma ova, ni čovek što plače ispod kestenova. Krivo mi što nema ta trava, mamo je. Biće, pomoći mi nismo. Pa ćemo
prepravi. Izrašti trava, ovo je sad samo ovako. Porašti trava, ne boj se. Neće porast, ovo neće imat ima. Ovo, od ovoga? Ne, od tog što praviš neće. Ko kaže to? To ostaje tako. Ko kaže to? Ozbiljno, brate. Neće porast, da. Oženiću devojku sa sela. Šta će meni gradska cura brela? Neće, neće, brate. Tako će ostati. Oženiću devojku sa sela. Ja, mora odmah piti. Staviš. Eto Švaba, vrati, samo turbine postavljaju. Ni čovjek što plače ispod kestenova. Nije izvor energije. Da, da. To ova Nemica nam duvalila, razumeš? Švajcarska Nemica. Ote, koliko je ovo? Ćemo travu, ali ja ću da... Da stavim drveće ovdje. Bila si mi jama i san, trajalo je samo jedan... Ostavi ako je moguće ono što ne imao još ovdje. Da, da, ono što ne, ali ne znam koje beše nema. Kako misliš koje nemaju u šopu? Kad kupiš drvo da se ne vidiš... Da li u garaži, u garaži. Pa onda staviš standard iz igrice. Fezi. Pa i oni imaju. Nemoj, nemoj. To ima. Moraš da ruši. Mislim da su Venturi ono drago. Znaš zbog čega? Zbog menjaće boju i... Sa sezonom, znaš. Biće lepo zbog sezona. Dava Venturi od drveče. Ajmo. User joined your channel. Da, Venturi od drveče, nema. Ej! O, Sifončino, pa desi! Gde si Sifončino? Ne, ja, Sifončino je bio tu. O, da, onda piše. Ha, piše. U mene se ime ne vidi. Ono, mare. Ovo je končina. Pa ništa ovaj, pa imao sam god. Eto malo to. Jesi jela neka sarma mesta? Ne, ništa jeli, nego komunicirali, došli u komunikaciju. Nije to lepo, ja ti kažem, lažiš ti mene, dobro. Samo komunikacije. Jesi našao lopova? Tako, ne, sisa, ne. Ajjema. Nemoj, ej. Pa ne, moram posle, pošto sam bio i u policiji, moram prijaviti, razumiješ i sve to, i onda sad moram opet dolaziti kod njih, jer to su kerovi koji neće uopšte da pogledaju. I ako ima sve što piše, ko je, čije, neće uopšte da te cimu, ne jebe 5%. Ja, vidiš, gdje sam pustio drvo. Evo. Kako drvo? E, e, čekaj, ulazim sad. Kod? Moderno, MV. MV. Aj, pomozi. I... U moj... Ej, jebem što maj. Da. A nisam. Postio sam drvo na ovdje. Pa prodaj ga. Nije, nije, pa nije u šoku. Tamo. Evo, pično. Evo, noga je trekse i... Da, pokrdej, ne možeš to da uraš, teško. Evo, priča, nisam namirati. Pa ćemo ići.
Milošević slobodan, ne može on to, nije on to. Nema njega. Ne bre, šta je problem? Nema ni pokusa lada. Šta se radi? Ušte još bun jedan da stane. Pojem je tu komunikaciju. Jebiga. Aha, ovo drvo vama. Ej, jebem. Ajde, rekao jedno pola sata. Pa da ću moći. Luda, luda, mnogo luda, devojka je za. Uspela je da zavadi prijatelja dva. Kao vraćani smo bili, pevali i vino pili. Sad je pukuša. A dobro, bre, šta se nerviraš, nije strašno. Njegova treći ljubi je. Kao vraćani smo bili, pevali i vino pili. Sad je puklo sve. Ništa, bre. Ofarbaćemo ispod drveta, stavi travu i stiljica. Neću. Može tu, pa šta je, ne bude može, nekad. Ne može, nije tu mjesto drveta, nije gotovo. I da je na kraju njive, ne može da ga obiđeš, ne može ništa. Pa ne znam. Hiraš drugu priču pričala. Mi smo pili da ne, on mora su nama igrala. Meni jednu njemu drugu priču pričala. Mi smo pili dok se ona s nama igrala. Kao vraća. I šta ajde uklonit ćemo da ajde. Da se nervira. Nit je moja, nit njegova treći ljubije. Kao vraća mi smo bili, pevali vino pili. User in your channel timed out. User entered your channel. Koji drop? Oh my god, ti su. Da bi? Koliko je sto sila si sunce? Jebe. Možda 5 miliona nam ne treba, ja? Kakvi bre? Da 5 miliona. 500 miliona tuca. Ujebe. Evo, trebaš 10 minuta, dođeš jedno kraja s osa na drugi. Oh, connection lost. Preživljavaš patkao, doživljavaš muke. Mili, šta ti je snap, Mili? Nemam pojma, je li dobar, a? Dobar. Dobar. Što kupiš ako... Što sam? Tredi muhla. Za sjeme, da će istaći. Nekad si mi rado, poljub se davala. Poljub se davala. Sad lažeš da nisi sa mnom spavala. Jole, brate, sama i se igrije, zabdeo je to sam nekako stima. U sadnosu, dok si se klela.
nema što. Ne, ali neću. Ostaše samo tragovi tvog karmina. U zanosu dok si se klela, rodit ćeš mi sina. Svadile, ne možeš svaki dan, kamioni mora malo i farbe. Da, mora malo i farbe. Mnoge noći sa mnom, ljubav si vodila. Ljubav sam vodila. Predvidio ako ne bi ga rodila. Ne bi ga rodila. Na obrazu ostaše samo tragovi tvog karmina. U zanosu dok si se klela, rodit ćeš mi sina. Na obrazu ostaše samo tragovi tvog karmina. U zanosu dok si se klela, rodit ćeš mi sina. Nije tebe, Đole, prije te niko izbacio sam za sebe. Niko tebe nije izbacio. Svom stilu dalje, život ćeš voditi. Život ću voditi. Odlaziš i kažeš, nećeš ga roditi. Neću ga roditi. Na obrazu ostaše samo tragovi tvog karmina. U zanosu dok si se klela, rodit ćeš mi sina. Na obrazu ostaše samo tragovi tvog karmina. U zanosu dok si se klela, rodit ćeš mi sina. Alo, fetišta, gde si jebote? Svuda gde je tvoja noga stala, samo mene zapalila nisi. Teletanović, došao. Gde si, brate moj? Žarila srca, svuda gde je tvoja noga stala, samo mene zapalila nisi. Jer ovakvog nisi upoznala. Đole, šta ti je s netom, Đole? Traje, ti si oluja koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, da ti danas tuju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Evo, druže, oremo malo. Palila si, žarila srca. Mora ti dan da probaš, Stefane, moru Raptor, ovaj šest brade, vi kakav, kao majka. Ljudima mnogi, samo mene nisi savladala. Palila si, žarila srca. Ovo je dobro. Uvijek si umela i znala. Vladala si nad ljudima mnogi, samo mene nisi savladala. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve da. Pred sobom. Ljuti, tebi barom varira, kod mene ništa, brate, nula. Stefane, brate moj, da probaš ovo. Palila si, žarila srca i rušila uvek sve pred sobom.
Gde je išto, išto ne, gde šti? Glo, gluga, brate, glo. Evo, ti će krenem, fuck. Što ti kažeš, po fuck? Istražuje. Aj, dođi doremo, bol, ne, evo, da se jebao. Aj, što da. Neće dore! Neće dore, da. Koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti pa to, si brate, oluja, da, koga je. Meni za drugo i ne treba. Palila si i žarila srca, svuda gde je tvoja noga stala. Samo mene zapalila nisi, jer ovakvog nisi upoznala. Palila si i žarila srca, svuda gde je tvoja noga stala. Samo mene zapalila nisi, jer ovakvog nisi upoznala. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Stefane, brate, šta se radi kod tebe? Palila si i žarila srca, od uvek si umela i znala. Vladala si nad ljudima mnogim, samo mene nisi savladala. Palila si i žarila srca, od uvek si umela i znala. Vladala si nad ljudima mnogi, samo mene nisi savladala. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I završili oranje. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. Oni s kojima si bila. A valjda i rek, brate, koliko si radio, dosta. A to je odmor, mislim. Palila si i žarila srca i rušila uvek sve pred ti, sobom. Mamu nenormalnu pičku upao. Sa tobom palila si i žarila srca i rušila uvek sve pred sobom. Lepo nam je, ali ako odeš preboleću rastanak sa tobom. Pozdrav Sergej, pozdrav. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jeli tele? Ono što peva Ješin, ono je... Sad smo 1-1, ono što smo slušali u Ludiru. Kako se zove taj snimak, znaš? To je neko, ono, lesto, venčanje, mix za mlado i mladoženju. Tako nešto. Kako beše to, zaboravio sam. Traži me, ne mogu da je nađem. Opet sam te poželeo, Luro. Opet bih sa tobom snove snio. Opet bi da budem onaj što sam bio. Opet sam ima, brate, ima koliko nećeš. Opet bih sa tobom snove
snio, opet i da budem onaj što sam bio. Vrati me u život, oprosti mi grehe, poljubi me, daj mi utehe, zagrli me, reci mi mi, podsjeti me šta smo bili. Vrati me u život, oprosti mi grehe, poljubi me, daj mi utehe, zagrli me, reci mi mi, podsjeti me šta smo bili. Tako je Vujo, tako je. Opet su te poželele ruke, opet su te željne moje oči. Želim te ko nikad, čekam da ćeš doći. Opet su te pare, dođi malo, poželele ruke, opet su pravo te mašinu. Željne moje oči. Želim te ko nikad, čekam da ćeš doći. Vrati me u život, oprosti mi grehe, poljubi me, daj mi uteke, zagrli me. Evo te, stvarno odrađen teren, brutalno. Šta smo bili. Paše dobro. Vrati me u život, oprosti mi grehe, poljubi me, daj mi uteke, zagrli me, reci mi mi, podsjeti me šta smo bili. Ne pitaj me gde sam do sad bio, ne pitaj za one prošle dane, vrati me u život, izleči mi rane. Ne pitaj me gde sam do sad bio, ne pitaj za one prošle dane. Vrati me u život, izleči mi rane. Da si rekao? Osim u starom kontiranju. Vrati me u život, oprosti mi greke, poljubi me, daj mi uteke. Staraj! Reci mi mi, podsjeti me, šta smo bili. Moramo sa njim, šta? Pa šta s ovima, ne možemo da... Vrati me u život, oprosti mi grehe, poljubi me, aj, sa ragom. Daj mi uteke, zagrli me, reci mi mi. 8 i 4 do 10. Podsjeti me, šta smo bili. E, može. Slušaj, sutra ti šaljem... Ti šaljem seriju 8 i 238 330, može? Ne mogu sjetiti tele, ovaj, kako bešu mix za mladože, za mladu, no, tako nešto bio. Ne mogu da sjetiti. Boga mi dobro, on muziku ima u traku. On. Šta kažeš isto ne? Drugo šta mi ne čuje sa ovom muzikom. Brate, kod njega gruva muzika pija. Sorry, boy, Johnny. Ne! Jebem li ti majku pičku? Jebem li ti mamu posle pičku? Jebem li mamu posle pičku? Da vam jebe majku posle pičke. Ovna bijedna. Jebem sa mamu. Marko Mare.
da, o nema ga, dobro, ništa. Ti se zoveš tuga moja. Hladno nema, ni ja nima, dinaš. Imam svega, nemam tebe, ti se zoveš duga moja. A pa još nije završi. Koja? Ovo. Što? Pa nemaš ni animal dealer, nemaš ni trigger da kupiš kraju. Jebe mi ti mamu, bre. Daj, tere se u tri piške materne. I tebi želim sve najlepše, Sivo. Hvala ti. Neđa Desalković, gdje se? Molim, bre, evo me, bre. Priča mi o onome što smo pričali, ajde. Da, opet o seks avanturama. Opet! A popiš i kurac, govno jedno. Jeba ću ti mate, jebe majke, posle pičke. Govno jedno, bezobrazno. Ja hoću, ali i ti meni neću samo... Evo ga! Pa napuši se kurca, koji je ovo kura sve? Ne, nije. Ja kad god dođem ili majku dobijem ili kurčinu usta, uvijek nešto dobijem. Jebi ga. Nikada kaže, gde si druže moj, vlaški najbolji, ništa. Pa izjedeš mi govno mamu, ti jedem bre. Pa ubijaju me u pičku u materu, ne znam koliko puta jebote, 37, ne, to je ping. Pa šuji se nešto ljuti. Gde ne, to je ping. Pa ti imam neke silikonske gaće, sve me dupe srbi. Kako si ti prošao? Da, jedi govno. Ja ne mogu da prođem, poginem, a ti ne možeš da pogineš, već prođeš. Sve kontra, obrnuta. Nema logike, evo. I što ne? Daj dođi da radiš nešto, šta blejiš to, brate? Vidi pšenica neka ima, koja se zagorela, šta je ovo? Pa mu ti jebe, pa što me uspori jebote. E, moj nedada, lako je tebi, vrati. Meni što, meni lako uređe. Viš kako nas napušao si, jebote. Uvrće, ja sam već navikao na to. Ej, ja sam si bolna, jebat ću ti, maj. Šta veš, jebote? Čime i ne. Suda gde je tvoja noga stala. Ako ništa više, bar iz srca nas suje, to je to. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. Oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Aha, pa. Čega? Daš. Palila si, žarila srca. Trigger. Ne moraš ti što je. Pa si našao. Naš, pravi. Samo mene nisi savladala. Palila si, žarila srca. Od
oduvek si umela i znala. Vlada si nad ustala, evo ti spala do sad. Samo mene nisi savladala. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. Sutra je petak, Friday on the highway, svaki petak izuzetak. Omoj! Alo Fašulje, ubijaš tamo Nemce? A ubijaju me. Ej jebem, pa nemoj ubiti njih malo. Palila si žarila srca i rušila uvek sve pred sobom. Lepo nam je, ali ako odeš, preboleću rastanak sa tobom. Znači, Marko Mare, slažu nam se. Palila si i žarila srca i rušila uvek sve pred sobom. Lepo nam je, ali ako odeš, preboleću rastanak sa tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. Oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. Pička ti materina lažljiva. Pička materina lažljiva. Pička materna. Sad ću da nađem Vladu Ješina. Jebaću mu sunce. Jesu napravili prolaz, to kod je Mare pravio tu. Ladno, sa podrivacijom od 5 metra jedva mogu proći. Gde je, brat? Pa gdje, evo, putem je, bo te napravio leniju, metio dva reda drvo, reda ne možeš proći. Sjebeš. Pa da, tebe. Svako jebena. Drugo drvo lupa. Udariš u svako drugo drvo. Rušit ćemo mi to, vidim ja. Pa jebate, gdje se me to stavio? Ja sam to negdje sačuvao, ali... A da se mora proći na ovu 11-icu. Ovog puta ne vidim. Opa! Kažu se je bliže ljud da ti ispuni
A bi išta. To da piša pušta. Ajde ona. Piša pušta, to je. A pivo pobit. Da. To je četiri. EBM ti. A da, više. Opa. Izvan kabine nema teorije, ne vidiš ništa trata, ne vidiš ništa. Moraš iz kabine. Drvo na drvo. Najlepši iz kabine. Jo, a ti imaš malim Fergusom. Kaži srce jednu želju da ti ispuni, samo nemoj da mi tražiš da je oprosti. Kaži srce jednu želju da ti ispuni, samo nemoj da mi tražiš da joj oprosti. E, ili me jebeš? Ko je napustio? Benito? Pa ne moš proći. Kako moraš i... Mislio sam da ću biti srećan čovjek najte žene. Volela je drugog tajno. Ovdje ima autoput, ne baš preko autoputa će, kad je prelaz preko autoputa. Nadložnja kakvi voli. Evo je, rupe iskače. Da ti ispuni, samo nemoj da mi tražiš, da joj oprosti. Kaži srce jednu želju, da ti ispuni, samo nemoj da mi tražiš, da joj oprosti. Idem da uzem ključ neki, čekaj. Mare, ja zatvaram ovdje. Najbliže ti je. Ovim putem. Među šestice, dvojke, jedinice gore i onda tamo. Dok ideš vamo lijevo, dok ideš kroz šumu nema šanse. Dulje je tri put, gdje ja sad išu. Sada ode za ovu mapu još četvorica nam treba. Ovo je strašno. Lepo, to će Mare sam rovište.
Pa da, brate. Malim plugom. Da, uzore cijelu mapu, uzduži opreko. Tri glave, tri glave. A čekaj, šta radiš ti tamo? Tražujem teren. Kartira mapu. Gdje ovaj Marko Marko? Znači baje, moraš doći tu gdje između 23-ke. Ima jedan nadvožnjak jedini koji vodi preko na 11-icu. Viš di sam ja sad? Da? Da, tu imaš nadvožnjak. Da, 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 vidim. Eto tu. Poljski put, stvari poljski put. Event i nadvožnjak, pa tu ne... Vidio. Tim da ja pređem tamo, sunce ti jebem. Ne, ne, morat ću ja to da istražim malo, ne vredi. Dođi vidio. Ti je nadvožnjak 5 metara. Širok. Vidi. Kako John Deere ide preko. Dođi vam. Ček, evo dolazim. Evo, skoči u John Deere. Neka, evo, tu sam nakon tebe. Znači, na knapovo prolazi se. S nečim većim strojem ne možeš ni proći. Pa da. Mogu kurac, ne mogu ni proći, ni sotim. To je jedini prelaz na ovu stranu mape. A u brat. I ovdje sam preletio nekako na dva točka. Mogu ni snijit sad. Da se bacim s nadvožnjaka do. Evako. Ogradi da teram točkom jedin. Evako. Lezi, ja ću pokriti. Pa ne može nigde više? Ne, to je jedini prelaz. Potrči tu do autocestom pa švi da nemaš prelaz nijedan, sam taj. Što ti najbolji s ovim putem, asfaltiranim i lakiraš vamo desno. Tu ti vodi kroz tu šumu, a dva drvoreda, ideš između dva drvoreda, isto na takvu knap prolaziš ko preko te tog mostića. Znači moraš cijelu ovu jedinicu obići. A brate, pa ovdje ti je kraj mape. To je kraj mape, da. Ne možeš tu uvoziti. E tu, dole tamo. Uz jedinicu, ispod 23-ke, pa tamo kako vodi oko... Ne tu, vama dođe. Tu. Molim. Ovaj put. Da ideš? Put ti vodi vamo, vamo obilaziš jedinicu, tu, tu kroz šumu, imaš put, vidiš. A ovdje, da. Da vamo. Govorio ti je, da je usko. Pa dobro, ovdje možeš proći, ovo nije strašno. Pa možeš, ali na knap. Moraš točno ići cestom, putem. Čekaj, di su ona dva drvoreda. Da vamo. Da vamo, vidi. Vidi vamo prolaz. Tu je jedva prošao sad sa ovim. Ideš za mnom, di si? Čekaj vidim, di si? Evo dole ispod jedinice. Aha, dobro, dobro, idem. Prati put, ajde. Da, da, da. Eto ti tu, vidi tu što je usko, ajde. Sada svako drugo drvo zapeo skoro. Evo, ovdje da, ovdje je usko. Pa,
ulaziš u faru. Rito. Da, kontam, da. Au, pičku, ma. Ovdje će biti, ja ti rekao da će biti jebeno ovdje. Iće. Šta će biti jebeno? Jednostavno nije iće onda, ali preko tog nadvožnjaka će biti sranje. Kojeg nadvožnjaka? Samo do, do 11. Ne? Da vidim, a šta vi muljate bez mene? Ja sa podrivačem od 5 metara ne mogu proći. Moram gazit točkom po ogradi. Da mogu preći. A gdje se prelazi uopšte do te njive? Ajde, dođi vam. Pa, laku noć želim. Ajde si Fončinu, laku noć. Laku noć, mili, laku noć. Evo. Ovdje, ovo tebe brinu. To ti je jedini prelaz za 11. Lagano, prelazi. User disconnected from your channel. S Aleksionima će biti malo knap. Pa kažem ti tu da ne mogu podrivačem preći, moram točkom jednim ići na ovu zid ovaj. Kako ne jebam? Orgazit potom. Usko je majku mu jebem. Lagano, ništa to, sve je to normalno. Vi ste vi moderni, ne pratite te. A dođe vidi ovaj put vamo što ide direktno farm. Prati ga vamo kod ide. Dobro. Vidi vamo kroz šumu gdje prolazi. A ovo je naša, ček, 11. Sve, ja... ništa što T-Rex ne može da ukloni. Dobro, ali ovdje moraš onda cijele odvor, dva reda porušiti, ili jedan red makar jedan srušiti. Jedan ćemo srušiti, da. Evo ovdje. Tamo ni ovo drvo ćemo. Tu cijelo svako drugo drvo, malo te ne zapes podrivača. Ništa, brate, rušit ćemo autoput, šta ima veze? Lagano. Ajmo da igramo. Ne, izdignemo terenu. Kažu auto srce put. Jednu želju da ti ispunim. Čuj sad. Ja, opa! Moramo pustiti to. Da, idem morat. Mi ste tamo gotovo, ja? Pa... Da počnem jedinicu. Nemoj da počinješ ništa, dođi i pomozi nam jebo. Aj, ti slaguza. A, Mare, ideš vamo ili... Pa ja vamo idem, idem. U kontra od tebe idem. Ne, u tvom, ne idem ka tebi. A šta je s onim što je ostalo, diš se? Ko je, brate? Sve tamo ostalo. Neka, ja ću. Da ostalo. Čekaj ima li mi se samo slaže? Bak. Ne slaže. Isto mu teško. Samo mu se slaže. Ne slažem mi se nikako jedno. Ništa i pomerat ću. Skori neću da pomerat. Kaži srce jednu želju da ti ispuni. Samo nemoj da mi tražiš da je oprosti. Kaži srce jednu želju da ti ispuni. Samo nemoj da mi tražiš da je oprosti. Ne
vadi mi sad četvrta, peta i šesta glava, ove tri idu u prazno. Ne vezu. Kaži srce, jednu želju da ti ispuni, samo nemoj da mi tražiš da joj oprosti. Kaži srce, jednu želju da ti ispuni, samo nemoj da mi tražiš da joj oprosti. Da, da, Lovro, ua. No ništa, ona gleda, pravi hektare samo. Kaži čeko jednu želju. A neko mora i to. Da ti ispunim. Nota ligate, vi ste tu ste. Meni je ovako super, ja ništa ovo ne bi menjao. Imam za Miloševića, ali ja boga mi ne bi već. Meni je ovo super. Gledaj ti išto, ali gazi ovu njegovu limuzinu. Pozdrav Dušane, pozdrav. Neka samo. Jesi ti to opet skino blatobrane? Ko je? Na John Deere-u. Naravno. Nije nikad nimao blatobrane. Nije ni imao. A gdje su ti? Kući je ostalo. U šopu. U šopu. Roko sam. Čuj ovo, ovo niste čuo 100 godina. Stavim, brate, lepši je mnogo. Šta je sirena, brate, ne ta tvoja trulja. Slušaj ovo. Neće me ništa. Čuj se ovo. Pa nemoj bude čuje. Kada voziš i ja te, brate. Vlada Ješin i Danijela Ivanović. Brzo ćeš ti kod ušnog. Ne, nije mnogo glasno. Nije glasno za uši.
Čekaj, te slušalice, šta je to, Genius? O, HyperX. Da. A koje su? Baš Genius? Ja mislim da je ovo Cloud. HyperX Cloud 2, ili tako nešto. Jel imaju masan to? Kako misliš masan to? Masova i... Da, lepo se čuje. Normalno se čuje. Sad kad bi kupovao, opet bi kupio ovak isti. Ne bi menio ništa. Ove Logitech kod manijaka, znači nije zdravo koliko su dobre slušalice. Nisi ti vidio ove što sam ja uzeo za firmu, brate. Brate, mil, kaka tončina. Razer Kraken Pro, brate. Znači ove moje su govno za te. Evo ti, ja koristim one tvoje. Pa dobro, te su do jaja. Ne mogu, žao mi onih, znači ne mogu da sredim mikrofon nikako. Ne mogu mikrofon da sredim nikako, da mogu, brate, one su top. Uzeo sam bio i one kablove, ali ne vredi. Pokušao je Zet da mi sredi mikrofon, ali ne može. Nije to to. Dok ovdje radi mikrofon, bio. Kaže manijak, pa izgrizo, kaže papagaj. Vidi, kaže, ako možda i zalepiš. Eti. Diraj mi fenda, druže.
Tako je, brate, to je najbolje. Šta miš koliko će ket? Dobro, ali... Ja i ne žurim nigde. Ne žurimo, ne, neko... Ja sam na odmoru, bole me dupe. A nije to, nego će se ljudi smoriti gledajući. Neka, nek se smore. Ko gleda, on će gledati i ako oren dva istrimo. Dobro, to jest. Ko je veran, bit će veran do kraja. Tako je. Viš kako isto voli dole, gledaj. Ko on će ti ispodrivati dve njive sam s tim podrivačem? Sam vi vrtuljaš, vi što radi. Ozbiljno. Ne, ne, pa ne voli čovjek plug i kraj. Mi ćemo sa ovim da ubrzamo ih malo i bit će to okej. Okay. Brže ćemo raditi. Ja volim dole, meni nije problem. Ja volim, meni odgovara. Ja i u realnom životu volim Dorem. Ja volim Dorem, meni to odgovara. Nije problem. Samo ovaj čeke voli da podriva, vrati. Ne, ne, on voli da je što šire i što brže. Nije bitno, znači može da i plug, samo da je široko. Da, da ima 74 brazde. Prilagoditi uslovima na terenu. Da, da. Kada došao s malim Fergusonom ovamo. Hoćeš ovaj... Bare, hoćeš da ti ovaj pošaljem sutra tog John Deera. Ko je? 80... 80-20 seriju. Koji ću sa njim, šta ću sa njim? Ako hoćeš, brate. Ništa, samo 9RX. Jebome 9RX. Ćeš kura sa 9RX-om na ovoj mapi, brate. Ja stvarno ne žurim nigde, ja ne znam vi, ali ja... Ne žurim ni ja, brate, bole me uvo. Isto je, za tog John Deera, isto tako nabuđen kao išto na ovoj 8530. Samo što je serija 8230, 8330. Može se. Od istog ovaj modera. Lovro, brate. Slaviša Vujić, Slaviša.
gdje si, što te nema. Pome kući da se vratim, kad nje tamo nema. Slaviša, Slaviša Vujić. Ne, stvarno, ne znam kako su oni mislili da se ova mapa radi kad su tako uske puteve napravili. To mi nije jasno. Nisu predvidjeli da će istom sa 46 brazdi da ide dobre, brate. Nisu predvidjeli za 6 brazdi, za sklapanje pluga, za, razumeš? Nisu predvidjeli da će da uvati 9 RX-a i 46 brazdi. Gdje pore celu mapu za 2 minuta. Da se metio 9 RX-a i onaj 20 redi plugu, on bi prošao tamo bez problema. Ej, on se sklopi i vuče se za sebe, a podrivač ne mogu sklopiti. Uzao si pogrešan podrivač. To ti ko kad si rekao da je problem u plugu, vrati. A plugu sva creva tu, vrati. Jeste, a njemu crko izvod, brate, ne dobro. Crko mu izvod na rodiru, pa da. Na plugu, nevo. Ako je Volk, ko je krivac, čuj sad. Ivan Stanija, da. Samo Stanija. Evo, to ti je, brate, dobitna kombinacija. Skanija, Fendt. Znači, kraj. Ne, nema bolje. Zakurac dobitno. Yeah. Nema bolje. Ne postoji bolje. Ajde, može. Morat ću izrati. Ajde. Ja se već u Kenju, gaće, evo, curi sve. Curi sve. Niz ove. Niz nogavicu, što bi rekao Juka. Da, proljevčin. Ko je krivac, nek se sazna. E, sa kombajnom, brate, ne znam kako će proći. Avion će preneti. Pa da. Helikopterom ćemo ga preneti. Kad su budite Wolf, čeki. Brate, za koga je pitanje? Jesmo, Wolfe, uradili event, svi. Jesmo, da. I Ištvan. Nije. Da, Ištvan nije. I Marijačina nije. A gospodin Marko i ja uradili. Ništa posebno, brate. Sudite meni, sudite njoj. Samo ću reći, jebao sam i mamu. Da li ovu farbu šugavu i... A dobro. Svaki event daju to, tamo, kad je džabe, tamo ću ti. A čekaj, ona ljubičasta farba što ti imaš. Znaš ono što si stavio? Sad ovaj stream poslednji kad smo igrali. Ona onako nešto, ima nešto ljubičasto, šarenilo neko. Jel to tebi od eventa ili... Ovo što sad imam narandost ovu. I one kao boje, one kao... Što je istrtano na njemu, što se jedva vidi. Da? To je ovaj... Da, to je event sad, ovaj. Da. A ona... Sam ja promijenio boje, mislim. Da. A ima ona ljubičasta, ona lepa. Ne mogu da se... Kad jednom budeš ovaj igrao, pa pokazi. To... Ekstra farba. Brate moj. Tako da, brate moj, ako ne znaš šta je dobro, sad u Škaniju i u Fenda. I to ti je to. U Škaniju može, u Fenda je po tačkom razno. A beži. Sveti šta je ovo, brate? Ovo je, znaš šta je ovo? Ja mislim da je Milošević treba za političar. Ovo ti Kenja je kancelarija, mnogo. Brate. Kancelarija. Ma što? Ajde ti, materi.
Kenja, pa ja znam da Kenja. Ko je krivac, nek se sazna. A kako me trsi, brate. No, stop i trsi. Nemaš ti pojma, druže, nemaš ti pojma. A vam u crkvu je izvod na John Deere. Jebote, John Deere. Jebote, fen ne može odvući Bikolicu napred, ajde. Kada je, fale mu blatobrani, fale mu diskovi, pločice, fale mu... Pločica, pločica, ona od motora, pločica. Znate, nisam imao tegove u točkoj, malo. Nije imao tegove u točkoj, ma nije. Nije imao blatobrane, trogao. Da. Kenja si ti, alajte. Pa eto, vidiš Mare, ko je to biznes, brate, ti mu kupiš nov traktor, njemu ne radi izvod. To je fabrička greška. Pa moguće, da. To plug nema. Jebote, plug kad ima stotinu izvoda. Pa mora, brate, kako? Pa šta treba dodat treba imate ukreniti, a sad sam ujebo i strada sliš. Rumu ispod riju. Ali si ti provalio da on ima creva i na točku ima nogu, gledaj. Znači dva izvoda ti samo treba tu. Sad ćemo za točkove. Podešava visinu, dubinu. Fino podešavanje. Da, on ima u stvari tu. On ima ove, da. Vidiš, klipove na... Pa gledaj, brate, imaš dva klipa. Dva klipa samo imaš sa... Da širinu ovaj, za radni zahvat. Pa da, to je to. Dva za točkove, dva za radni zahvat. I jedan za obrtanje. Jedan ti je za obrtanje, da. Porati tijelo, ne mogu piše da nima zemlje. Ovo je to lud. Ovo je u realnom životu jako masivan lud. Mora da bude sve na hidroliku. Ko bi se zajebavao sa točkovima nazad da vrti navoj? Ovo je idealno za oranje, ne bi ja menjao brzinu, vrati. Ne bi ni ja, ali ajde, kako hoćeš. Meni je ovo top. Žuva šuma se ne može kupiti. Daj Bože, daj. Jel ne može da se kupi? Ne. Ta od tebe desno. Trojka se može, ali ovo ne može. Pojebe. To je državno, gledaj.
moguće. Ne da država, a? Privjet! Kad ne srećam... Are, jel pričaš ruski? Pa učio sam ga u... u osnovnoj školi, ali ne bi mogao, znaš. Ja sam, ali pojma nema. To. Spasiba, Wolf. Znam neke osnovne ono reči, to... Kucam na umio. Evo ga, Đole, moj brat, ojebina. Jebote, brate, brate. Kad nesreća vreba... Ovo ti je, čovjek je Farms, farma se zove Nina Trade. GmbH. GmbH. To je jedna njiva samo, ima sore još. Oremo, brate, ko da nam plaćaju jebog? Neću mnogo para i čeku što vara. Brate, da znaš da fali, ej. I da imam para. Da fali. Moj brat. Koji? Onaj drugi matori. Brat, jak ti je, brat, u tri pičke matere. Prvi sam ti kose. Mrzio na krilu, prvi sam te ljubio na travi. Svi su lažni, samo ja sam pravi. Prvi sam ti kose. Ko je taj, Dominiče? Da nije Ivan Milošević. Takvog imamo, Milićevića nemamo, a Miloševića imamo. Zeva, čekaj. Gotov je.
Gdje si Slađane? Ćao, ćao. Morio sam. Prvi sam ti kose. Dokle ćemo da igramo, Miloševiću? Pa ne, koliko hoćeš. Ćemo to 1-2. U, nemoj do 2, brate. Nego? Do 3. Do 3? Do 2 ćemo, ajde, do 1-2. A, do 1. Pa da po običaju ti ćeš otići ranije, to je... Ne bi trebalo. Sutra ne žurim. Sutra ne žurim nigdje. Grešiš, grešiš, srećo, bit će plakanja, ali posle svega nema kajanja. Grešiš, grešiš, srećo. Prvi sam ti kose. Mrzio na krilu. Prvi sam te ljubio na travi. I ti, Vujo, pripremi rakijicu. Polako. Samo ja sam pravi. Prvi sam ti kose. Mrzio na krilu. Ja bih mogao i kafu popiti, a nema mi Bojane, brate, mi skuva. Kako je Marko Mare? Marko Mare na Tari. Pa to, to. Čuli kako smo je se danas. Pa da, uživam. Uživa. Ja, čuj ove hite. Ljubav, yeah. Šta je ljubav? Pitala me sura mala. Žao mi je. I ovo je hit, rekli su mi da nisam za nju. O, da, bro. Uf. Rekli su mi da nisam za nju. Da je daju bogatome rodu. Čuj sad ovo. Molim staru krojačicu da ne šije venčanicu. Rekli su mi da nisam za nju. Molim staru krojačicu da ne šije venčanicu. Rekli su mi da nisam za nju. Kakav car, vrat? Šeki, šeki. Uf. Pa, vrat. Krećemo novi stream, narode, odmah sad, da znate. Tam se prebacite.